fotografije u mirovanju. Kako bi se reklo, neugodno beskoristno. Ako ćeš biti pomoći ljudi možda. Ja sam Domagoj Jakopović Ribafiš. Dođite na Croatian Travel Festival. I u ribarenju Beringovim morem, a preko Skype-a će nam se javiti Hrvoje Šalković i Tomislav Perko. Zamisli gomilu divne ekipe. Sad nas slušaju ljudi kad pričamo o tako. Ja sam Boris Veličan, dođite u Šibenik na Croatian Travel Festival. Recimo, to je za mene putovanje. Recimo da ništa ne radim, da samo putujem. Ja sam otputovao u Tunis i 4 dana sam od jutra do mraka radio na toj reportaži. Ja sam Hrvoje Ivančić, dođite na Travel Festival u Šibenik. Ja sam Goran Milić i dođite na Croatia Travel Festival. Ja sam Jure Bubalo, dođite na Croatian Travel Festival. Središte koliko možete vidjeti iz ovoga Sicilije. Dakle, sve se navodno Ja sam Jasen Bovko i dođite na Croatian Travel Festival da nađete način kako otputovati. Ja sam Nenad Vlahović i dođete na Croatian Travel Festival. Ja sam Leo Lemešić, dođite i vi na Croatian Travel Festival. Ja sam Markovina Držislav, pozivam vas na Croatia Travel Festival u Šibenik. Ja sam Jelena Aužina, a ja Ivana Parlov. Dođite na Croatian Travel Festival u Šibenik. Skužali, žurimo u kino. Ja sam Dvina Melak, dođite na Croatian Travel Festival. Ja sam Nevena Rendeli, a vi dođite na Croatian Travel Festival u Šibenik. Ja sam Siniša Glogoški, dođite na Croatian Travel Festival u Šibenik. Ja sam Uroš Krčadinac, dođite na Croatia Travel Festival u Šibenik.
Moje ime je Hrvoje Jurić, dođite na Croatian Travel Festival. Ja sam Maja Tonosovski. A ja sam Davor Ostuh. Dođite na Croatian Travel Festival u Šibenik. U ime Hrvatskog kluba putnika pozivam sve zaljubljenike putovanja da nam se pridruže na drugom Croatian Travel Festivalu u Šibeniku.